Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info i Centar, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Ljiljana Mihajlović koji se javlja iz svog doma u Lovčincu. Hranite, inače, žena koja je već deceniju i više hranitelj i pomaže tako što ona i njena porodica udomljavaju decu koji su ostale bez roditelja ili nemaju roditeljski nadzor. Pomoz Bog, Ljiljana. Bog vam pomogao, Dejane. Drago mi je što ste me pozvali da budem gost u vašoj emisiji. Evo, Ljiljana, povod je tužan. Vi ste bili i hranitelj malo više godina. Kao što sam u najavi rekao, to nije prvo dete koje je došlo na taj način u vašu porodicu. Možete da nam objasnite šta se desilo, kako su vam oduzeli, zbog čega, ko je bio povod i sve vezano sa tim slučajem? Da, je došao u našu porodicu kao beba, pa ima je tu godinu dana i došao iz Zvečanske ustanove. Iz Beograda, iz Zvečanske ustanove. Kod nas je, znači, u hraniteljstvu 5 godina. Od godinu dana je došao kao beba. I kad je negde napunio 4 godine, rešila sam da ga upišem u vrtić. U preškolsku, u vrtić u našu, da nazovem preškolsku ustanovu, Petar Pan. I tu počinju problemi. Dijagnostikovana hiperaktivnost i mi smo imali redovne kontrole kod psihologa, kod defektologa, tretmane, sve prolazilo u najboljem redu. Mišljenja defektologa i dečijeg psihijatra su jako povoljne, dete se dobro razvijalo i dobro napredovalo i svi tretmani su bili pod kontrolom. Međutim, kad smo krenuli u vrtić, nastaju problemi tako što je trebalo dete da radi po programu IAP-u. To je individualni program za decu sa posebnim potrebama koji nam je odobrila interresorna komisija. Međutim, taj IAP se nije sprovodio u vrtiću, dete se zbog toga teško uklapalo, dolazio je kući jako razdražljiv i nervozan. Jako često je dolazio i sa modricama i podlivima. Ja sam se žalila direktorici vrtića, tražila sam da dete premeste kod druge vaspitačice u drugu grupicu, međutim to mi nije bilo dozvoljeno. Kako je često dolazi tako razdražljiv, ja sam otišla kod direktorice da je zamolim da nešto uradimo po tom pitanju, da se dete izmesti u drugu grupu ili bilo šta, međutim ona me je odbila i ja sam rekla da ću se žaliti ministarstvu. E, tu je nastao problem. Pre nego što sam ja bilo šta preduzela da se žalim, vaspitačice i direktorice su poslale dopis u Centar za socijalni rad Mali Iđoš da je dete koje tada, zamislite, Dejan je imao 4 godine, bio je mali, tek je progovorio i prohodao, napisale su da je opasan po zaposlene u vrtiću. Tako malo dete. A na koji način on može biti opasan? Pa zamislite da može da bude opasan po svoju vaspitačicu, dete koje je tek prohodalo i progovorilo. Ja sam u tom periodu imala i bebu kod mene u hraniteljstvu i zovu me radnici centra iz Malog Iđoša da dođem hitno u kancelariju. Ja ne znajući o čemu se radi, nisam ni slutila na nikakav problem. Ja se javim u kancelariju, tamo su već bile direktorica, supervizorka i socijalna radnica, njih 3. Rekli su mi da su dobile dopis iz vrtića da je dete opasno. I da ja trebam kao hranitelj, taj papir je već bio pripremljen, da ja taj papir trebam da potpišem da se smesti u ustanovu zatvorenog tipa. Znate kako su te ustanovu zatvorenog tipa, dete 4 godine, da se zatvori.
Znate kakve su te ustanove? Možete doći samo do kapije. Unutra ne možete ući. Niko unutra ne može da uđe. I tamo je trebao biti zatvoren. To je meni bilo strašno. On je bio tako mali i nemoćan. I tako malo dete ne može nikome napraviti zlo. I ja sam odbila da to potpišem. Nisam htjela. Tu nastaju problemi. Meni su pretili, ucenjivali me, zastrašivali, dolazili su kod mene na kuću, rekli su, u stvari, pokušali su da naprave razdor u mojoj porodici između mene i supruga, tako što su rekli njemu da mene nagovori da ja taj papir potpišem, da je to u najboljem interesu za dete od 4 godine, da se zaključi u tu ustanovu i da ga više nikad niko ne vidi. Izvinite, ajde samo kontekst samo. Prvo, ko je konkretno? To je iz centra su ucenjivali ili iz vrtića? Iz centra. Iz vrtića su odradili posao, poslali su dopis da je dete opasno. Dobro, centra. Jeste, iz centra. Tu je bila direktorica Lana Vujić-Kosednar, ona je direktorica, supervizorka Danijela i socijalna radnica Natalija Vojinović. A vi u porodici živite sa suprugom i... Sa suprugom i mojim sinom koji ima 20 godina. I sinom, znači normalna funkcionalna porodica, sve je tu najnormalnije. Čisto da ljudi znaju kontekst, sve ostalo. I šta je bilo dalje kad su teli taj razdor? Ja nisam htjela da potpišem. Odbila sam da potpišem. I sve pretnje koje su mi uputili, oni su stvari i ostvarili. Rekli su mi da će mi oduzeti bebu koja nas smeštaju, da će podneti krivičnu prijavu, da će ja da završim u zatvor. Eto, samo nisam završila u zatvor. Bebu su došli da mi oduzmu, jer je opasan po njen život. Došli su da uzmu bebu bez ikakvog papira. Znači, nijedan dokumenat, samo dajte nam dete. Ja sam tražila papir, rešenje po kome osnovu oni meni oduzimaju dete. Rekli su da imaju taj papir, ali nisu ga doneli. Ja sam rekla u redu, dajte mi papir i onda možete da odnesete dete. I tako je bilo. Posle nekih 2 sata su mi donele papir u kome je pisalo da je, tada sam ja prvi put vidjela da tu zaista piše da je opasan po zaposlene u vrtiću i ja sam trebala to da potpišem. Ja sam odbila to da potpišem. Predala sam normalno, najnormalnije bebu bez ikakvog protivljenja. To se sve dešavalo u mome domu. Kad su odlazile kući, direktorica Lana Vujić-Kosednar mi je rekla da dođem sutra u centar, da će mi oduzeti licencu. Ja sam pitala zašto, koji je razlog. Ona je rekla, nisi nam poklonila poverenje, već si tražila da ti donesemo dokumenta da uzimamo dete od tebe. To je bio razlog. Ja sam rekla, dobro. Ja sam sutra dan zaista otišla u kancelariju Centra za socijalni rad Mali Iđoš i direktorica je napisala to rešenje i tim rešenjem je oduzela licencu za rad. Međutim, u rešenju je navela da sam ja pružala otpor da predam bebu. Što uopšte nije tačno, ja sam samo po zakonu tražila da mi se dostavi papir, to rešenje po kojem ja imam pravo na rok žalbe i u kojem ja imam pouku o pravnom leku. Napisala je da sam ja pružila otpor, međutim, kad jedan hranitelj pruži otpor i ne želi da preda bebu ili dete, radnice Centra za socijalni rad odmah pozovu policiju. Onda se tu piše zapisnik i postoji o tome pismeni trag. Međutim, pošto ja nisam pružala nikakav otpor, samo sam tražila dokumenta, policija nije bila, nema nikakvog pismenog traga i ja sam se žalila. Žalila sam se prvo pokrajinskom sekretarijatu, oni su poklonili poverenje Centru za socijalni rad i odbili su me. Onda sam ja iskoristila i na tom rešenju s kojim me odbijaju, ja sam imala rok žalbe da mogu da se žalim upravnom sudu, ja sam to iskoristila i žalila sam se.
upravnom sudu. E sada, centar za socijalni rad Mali Iđoš više mene ne pritiska, nema nikakav kontakt sa mnom. Sad imam problema sa centrom iz Beograda, sa Palilule, odakle dete dolazi, odakle mi dolazi. Ja sam dobila iz Zvečanske, kao što sam navela u samom početku emisije. Oni mi sad prave problem, vrše pritisak na mene da izmeste dete u drugu porodicu, u porodicu koja ima takođe malu decu, koje su mlađe od... I sad više za tu decu nije opasan, ali ja sam ta sa kojom imaju problem. Meni su proglasili nepodobnom. Proglasili su me da ne prepoznajem partnerske odnose. Ja sam zbog toga... S kim partnerske odnose, da bi razumeli ljudi? Centrom, jer su u rešenju napisali da sam ja odbila da predam bebu. Ja znači ne prepoznajem partnerske odnose i ja sam nepodobna. Što uopšte nije bila istina. Ja sam bebu predala sasvim normalnim putem, ali sam zato tražila dokumenat koji po zakonu, ja ne treba da ga tražim. Oni treba sami da mi ga donesu. Znate, kad se izmešta, ne može se uzeti kao stvar. I morate dobiti papir, morate dobiti rešenje na kojem imate pravo na žalbu. Da, i sa tim sam ja proglašena nepodobnom i oduzima mi se licenca za rad. Ja sam, kao što sam sad malo pre navela, žalila sam se Upravnom sudu u Beogradu i da bih dokazala da nisam nepodobna, tražila sam da na svoju ruku radim test ličnosti kod psihijatra i kod psihologa i dobila sam odgovor da sam trebala razumska osoba, da nisam nepodobna. To sam predala se Upravnom sudu. E sada radnici Centra za socijalni rad Palilula žele da izmeste od mene dete, iako je sudski spor u toku, ne poštuju sudski spor, ne poštuju suspenzivno dejstvo, žalbe. Vrše zloupotrebu položaja. Oni su došli jednog dana, sad nedavno, kod mene kući i doneli su jedan papir i rekli su da je to nalog od zaštitnika građana s kojim on nalaže da se dete od mene oduzme. E sada, zaštitnik građana nema ovlašćenje da izdaje takvu vrstu naloga. Ja sam tražila da slikam taj papir, nisu mi dozvolili. Htela sam da taj papir pokažem ome advokatu koji tada trenutno nije bio prisutan. Nisu mi dozvolili da slikam i rekli su da će doći sljedećeg dana opet i ukoliko ja ne dozvolim da se dete odvede, da će biti tu policija. I zaista su došli sljedećeg dana i ja sam pozvala advokata, bila je policija i advokat je također tražio da se pokaže taj nalog. Onda su rekle da one nemaju nalog, da one nikada nisu ni rekle da imaju nalog, da oni samo imaju preporuku od zaštitnika građana. Preporuku. Međutim, ni tu preporuku nisu pokazali, ni tada nisu uspeli da odvedu dete. Dete ima dijagnozu i ima novčanu nadoknadu za tuđu pomoć i negu. To su mi stopirali prošle godine u novembru mesecu i ja do sada, do unazad 10 dana, nisam dobila taj novac. Taj novac je namenjen za njegovo lečenje i njegove tretmane. Oni su jednostavno taj novac zadržali kod sebe. I sada su mi ga doneli i isplatili na ruke, što nije po zakonu. Dalje se dešava situacija da ni tada nisu odveli dete. Opet su došli sljedećeg dana iz Beograda, opet su doneli neki papir, opet je bio moj advokat, opet papir nije bio validan, nije imao pravosnažno rešenje i opet su se vratili bez deteta.
rekli su mi da više neću dobijati nikakvu novčanu nadoknadu za dete i da jednostavno očekujem da će opet doći da dete odvede da ga izmeste. A gdje je trenutno? Se trenutno nalazi kod nas. Upisala sam ga u preškolsku ustanovu u drugom vrtiću, više ne pohađa ovaj vrtić u kome je bio, jer mi smo sada ipak u sudskom sporu. Dete je proglašeno kao monstrum od strane vaspitača. Celo selo priča kako je opasan. Čak roditelji podozrevaju da se druže sa njim. Ja sam bezbroj mailova Dejane poslala u ministarstvo. Prvo je bila ministarka Darija Kisić-Tepavčević. Ona mi nikako nije odgovarala. Tražila sam da uzmu zaštitu dete koje je koje je od vaspitača izopšteno iz vrtića. On je vaspitačica rekla da on više ne pohađa vrtić, da ga više ne dovodimo. I on je, nad njim je izvršeno socijalno nasilje. Dete se nije više družilo sa svojim vršnjacima, nije učestvovalo u svim tim njihovim programima, nisam ga odvodila u vrtić. Ja sam tražila od ministarstva da uzmu u zaštitu dete. Međutim, niko nikada ništa nije reagovao. Da, a kako je sad u tom novom predškolskoj ustanovi, gdje ste rekli? Ustanovi je dobro, odlično se snašao, lepo se uklopio, dobro se fino se druži sa vršnjacima. A još sam izostavila da vam kažem, kad se sve to dešavalo, mi smo od interesorne komisije dobili saglasnost da dečak zbog njegove dijagnoze hiperaktivnosti može da dobije ličnog pratioca u vrtiću. I ja sam u našoj lokalnoj samoupravi, od naše lokalne samouprave tražila da mi izađu u susret da dobijemo ličnog pratioca. Išla sam kod gradonačelnika, kod zamenika, kod načelnika, svi su me odbili, nisu nam izašli u susret. A to je u stvari po zakonu i lokalna samouprava je u obavezi da pomogne hraniteljsku porodicu koja ima na smeštaju dete sa posebnim potrebama. I kako je sad, kako je u porodici, kako je ovako, kako se sve ovo utiče na njega? Ovo se jako loše odrazilo, jer svakodnevni pritisak radnika iz centra sa Palilule je na njega jako loše delovao. Oni su mu obećavali, prvo su ispitali šta mu boli, onda su mu sve to obećavali, da će dobiti novoga tatu, da će dobiti novu mamu, da će ići na treninge, na fudbal, još ne znam, drugih raznih stvari, ja nisam bila stalno prisutna sa njima. I on je zbog svega toga jako bio nervozan, nije mogao da shvati koji je sad novi tata i koja nova mama. Meni su voditeljke slučaja sa Palilule, Milena Milanović, mi je rekla čak da nova porodica kod koje treba da se izmesti ne mora da vodim kod defektologa kao što sam ja vodila, može to i da se proredi. Trenira košarku i trenira karate, osvaja pojaseve, medalje, diplome, treneri ga i deca obožavaju i rečeno mi je da ne mora čak da pohađa ni sportove. Drugim rečima, znači on ima i sportsku aktivnost gdje nije imao problema, znači niste imali da su tamo ga prijavljivali i sve ostalo. Nikada nismo imali probleme, čak i mlađa i starija deca ga jako vole. Kad ga sretnu uvek kažu, baci pet, gde si brate, gde si, iz daleka viču. Treneri ga jako vole i obožavaju i sa košarke i sa karatea. Nikada nigde nismo imali probleme. Negdje ideju, a onda zašto su zaposleni u vrtiću onda jedini imali potrebu da na taj način pokažu. Dete
ima dijagnozu, to sam već rekla, i sa njim je bilo potrebno raditi po IOP-u. IOP je jedan proces koji zahteva vrijeme, trud i rad. I on je namenjen samo jednom detetu. Znači, ne može više dete da radi jedan IOP. Samo jedno dete može da radi po tom programu koji je specijalno za njega urađen. I ja sam kao hranitelj trebala učestvovati u upravljanju toga programa. Ja sam trebala kao hranitelj biti obaveštavana o koracima. Znači, ako nešto iz tog programa ne deluje plodotvorno na dete, treba da se promeni. Ne možemo menjati dete zbog sistema, već trebamo da menjamo sistem zbog deteta. I ja sam trebala u svemu tome da učestvujem u timskom radu iz vrtića, da vaspitačica mene obaveštava kako je dete prihvatilo taj program. Taj program u stvari nije ni postojao, ja ni jedan put nisam obaveštena da je primenjivan. Nijedan njegov rad iz tog programa nisam vidjela. I to se jako loše odrazilo, jer on ipak dete sa dijagnozom, njemu je trebala posebna pažnja, a taj IOP zahteva proces, rad i trud, što je njoj verovatno pričinjavalo napor. Bio u vrtiću najslabija karika i njega se bilo najlakše riješiti. Tako tim putem. I za kraj, gdje ste vi sad trenutno, dokle je to suđenje ili taj postupak stao i koja opasnost postoji da vam uzmu dete, da vam šta dalje? Evo, kažu ti sami, ukinuli su vam i materijalnu pomoć. Da li postoji mogućnost da vam, ne kažem otmu, ali samo dođu i uzmu i odvedu ga ko zna gde? Da, ja sam u celoj ovoj priči jedina štitila njegove interese, jer nisam htjela da potpišem da se dete zatvori u tu ustanovu. I ja sam zbog toga proglašena nepodobnom i ne prepoznajem partnerske odnose. I ja sam zbog toga završila na Upravnom sudu. Ja sad čekam odgovor od Upravnog suda kad bude presuda, da vidim koju će presudu doneti sud. A dotle kod vas? Pa, znate kako, svakodnevni pritisci od strane Centra za socijalni rad iz Palilule, ne znam kako će se završiti. Već nekoliko puta su dolazili sa policijom i tražili da odvedu dete, ali kao što sam već i navela, imali su te neke ta dokumenta koja su bila falsifikovana, koja nisu bila od zaštitnika građana, rešenje koji su sami kucale bez pečata pravosnažnosti. Znači, to ništa nije bilo po zakonu i nisu mogli da ga odvedu. Ali ja ne znam kako će se situacija što se Centra za socijalni rad Palilula dalje odvijati i koji papir oni dalje mogu doneti. Međutim, eto, nadam se, tu je uz mene moj advokat i da ćemo uspeti da sve bude onako kako zakon nalaže, da se ide po zakonu. A porodica u koju su navodno hteli da smeste, imaju dete od 2,5 godine i drugo dete od 5 godina. Znači, oba dvoje dece su mlađe od i sad neće biti po njih opasan, ali je opasan po vaspitačicu. Po vaspitačicin život i zdravlje je opasan, ali neće biti opasan po tu decu u toj drugoj hraniteljskoj porodici. Da. Ništa, Ljiljana, hvala vam što ste se obratili. Ja moram zbog novinarskog konteksta da pozovem se i one koji ste vi imenovali, da ako i žele da i oni kažu svoj pogled, svoju priču, svoj iskaz da daje o ovom celom slučaju, da Srbin Info otvoren na kontakt dejanmanki@srbin.info mogu, kao i vi što ste nas kontaktirali, da nas kontaktiraju i da dobiju istu šansu, a ja nadam se da ću u korist sve se pozitivno rešiti, jer ovde je njegova budućnost najbitnija i da raste u zdravoj sredini, okružen ljubavlju, jer to je najbolje za njega.
i za njegovo odrastanje. Jeste. I ja se nadam da će epilog biti na kraju ipak na stranu, da će se sve srećno završiti. A vama, Dejane, hvala što ste me pozvali u vašu emisiju da budem gost i da iznesem ovu našu priču. Hvala vama i na poverenju. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju u kojoj je gost bila Ljiljana Mihajlović, moje ime Dejan Petar Zlatanović, za Narod za Srbiju ove godine prizorenju na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav. Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci, vi ste i dalje na kanalu Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Miroslava Lazić, hranitelj. Pomoz Bog, Miroslava. Pomože Bog, Dejane. Gospođo Lazić, evo ja sam vas predstavio kao hranitelj. Vi ste uzeli brata i sestru da čuvate pred skoro 10 godina. Ili ste im hranitelj, oni su živjeli s vama zajedno, a onda ih je Centar za socijalni rad razvojio, tako da sada nisu zajedno, niti imaju kontakta, niti znaju šta se je dešava. S vama je, kako sam razumeo, sestra, brat je otišao u inostranstvo u Švedskoj, znači Centar za socijalni rad je razvojio rođenog brata i sestru. To izgleda sad veoma nehumano, pa možete da ispričate u stvari šta se desilo, jer mnogi će biti iznenađeni i neće moći da veruju da se tako nešto dešava u državi Srbije, da se država razvaja rođenog brata i sestru još dok su bili mali. Da, nema problema, ispričat ću od početka. 2014. godine sam dobila na smeštaj dvoje dece, znači rođenog brata i sestru. I sve je bilo u redu i sve je bilo onako zaista po propisima kako bi trebalo. Deca još imaju u drugoj hraniteljskoj porodici još jednog brata i sestru. Znači njih četvoro je bilo u porodici. Deca dok su bila drugo dvoje smešteno ovde isto u Titelu, tako da su deca održavala svoje porodične odnose, družili se, viđali se gotovo svaki dan u školi, gotovo svaki vikend provodili zajedno, praznike, znači sve su provodili zajedno, čak su ispavali jedni kod druge, dolazili su da se igraju jedni sa drugima, znači apsolutno su bili u pravom smislu reči braća i sestre. Međutim, Centar za socijalni rad negde 2017. godine u leto odlučuje da samo dečak najmlađi ode na usvajanje. Ja sam prvo su mi ponudili... On je tada imao 4 godine. Izvinite, Miroslav, koliko je imao, a njegova sestra? Njegova sestra je imala tada 10. 10, čisto da znaju gledalci u kom je to razoblju, znači kad su baš deca osetljiva i jako vezana. Najosetljivije i najvezanije. Tako da oni su mene, pošto sam ja staratelj toj deci, oni su od mene kao staratelja normalno po porodičnom zakonu tražili saglasnost da deca budu usvojena. Ja sam se u februaru 2017. godine složila sa tim. Znači, jel mi je rečeno da će oni kao brat i sestra biti usvojeni, da idu u usvojiteljsku porodicu zajedno i zaista ja nisam imala razloga da se bunim i da se protivim tome, zato što deca će i dalje imati porodične odnose kakve su imali u ovoj kući. Tako da mi je čak i rečeno da će drugi dvoje koji su u drugoj hraniteljskoj porodici da će biti usvojeni u istom gradu, na primjer, ili u istom mestu gde je ova prva usvojiteljska porodica i da će oni i dalje održavati te kontakte kao što su ovde održavali. I ja nisam imala razloga da se ne složim, ja sam se kao staratelj složila. Međutim, devojčica je u septembru mesecu 2017. godine napunila 10 godina i ona po porodičnom zakonu ima pravo da se izjasni. Sad da vam ne pričam, tu je počela tortura odmah, koja meni tada nije bila sumnjiva. Znači, bilo mi je rečeno da ja pričam da će oni tamo živeti lepo, da će oni biti bezbrižni, da će to sve jednostavno u jednom reču biti bekovito. Ja njoj nisam ništa, meni to nije bilo u redu i ja neću da ih lažem, šta ako mi se ne svidi tamo,
Šta ako hoće da se vrate u Srbiju? Šta ako, to je ipak drugo podneblje, razgovara se drugačije, drugim jezikom. Tako da, apsolutno mi nije bilo jasno i ja nisam htela ništa da joj kažem. Međutim, ona je, kažem, u septembru 2017. napunila 10 godina i bili su voditeljka slučaja Marija Milovanović i pravnik centra Miroslav Budnjevački da potpiše ona svoju saglasnost da se slaže sa usvajanjem. Međutim, ja sam njoj samo rekla da ona ima prava i da odbije, da ona ne mora uopšte da prihvati ako ona neće. I ako ona smatra da jednostavno je ovdje dovoljno srećna i da joj je to sva bezbrižnost koju će imati, ne mora da odbije. Znači, ona ima pravo da se po zakonu i složi i ne složi sa tim. Pravo da vam kažem, ja nisam vršila nikakav pritisak na nju, znači samo sam joj to rekla jer sam znala da se ona sa tim neće složiti. Znala sam da ona je ovdje srećna, znala sam da je bezbrižna. I znala sam da jednostavno joj sve ovdje odgovara što ima. I ona je, kada su došli voditeljka slučaja i pravnik, ona se nije saglasila sa usvajanjem i tada je počela da plače. Jer je to bilo jako teško za nju. Ona je jednostavno bila u dobu kada je smatrala da starije ne treba da odbije. I međutim, njena želja da ostane ovdje je bila jača. I s obzirom, kada je to sve prošlo, Centar za socijalni rad me razrešava starateljstva nad dečakom, zato što se devojčica nije složila sa usvajanjem. Znači, nastale su neke druge okolnosti. I oni me razrešavaju starateljstvo nad dečakom bez ikakvog razloga. Znači, moraju da imaju zakonski opravdan razlog za to. Međutim, ovdje apsolutno nije nikakav zakonski razlog poštovao. Ovdje je čak što više prekršen onaj biološki, nepisani zakon. Znači da oni uopšte ne mogu biološke srodnike da rastavljaju. Međutim, ja sam tada jednostavno, oni mene razrešavaju starateljstvo nad detetom, kao što sam rekla, bez ikakvog opravdanog razloga i to rade pre nego što sam ja saznala. Znači, ja uopšte ne znam da je u toku procesa razrešenja starateljstva nadamnom. Oni su iz centra imenovali neko ko će biti staratelj. Taj isti staratelj je već potpisao saglasnost za usvajanje deteta. Ja još uvek ne znam da nisam staratelj detetu više. I kad je to sve bilo gotovo, kad je to sve bilo završeno, oni dolaze, oni je zovu mene i kažu mi kao da dođem po to rešenje. Znači, bez obrazloženja, bez pitanja, bez odgovora, znači samo da dođem po to rešenje. I ja sam došla po to rešenje i oni su meni rekli da ja mogu da se žalim na to rešenje, ali da to rešenje jednostavno nema suspenzivno dejstvo i da će oni nastaviti sa procesom usvajanja. Ja sam uzela to rešenje i došla sam kući i jednostavno sam razmišljala šta sad da radim, da li da se ipak žalim, da li da ipak nešto pokrenem. Međutim, bila je devojčica kod mene i kako mi je rečeno u centru da ja moram da vodim sada računa o njenim osjećanjima, o stresu koji će ona doživljavati, da se rastavlja od brata koga je volela i s kojim se igrala i s kojim je dojuče bila zajedno, znači bukvalno u istoj porodici i to je to. Međutim, ja nisam tada se žalila, nisam pokrenula ništa, ali mi je bilo žao nje. Bilo mi je žao devojčice, tako da nisam ništa uradila povodom toga. Međutim, oni mene razrešavaju, oni meni šalju rješenje o prestanku smeštaja deteta kod mene u hraniteljskoj porodici negde u januaru mesecu 2018. godine, u stvari, izvinjam se, greška. Oni su meni trebali da pošalju to rešenje, ali mi nisu poslali. Znači, nisu mi poslali da se ja ne bih žalila, da ne bih uložila žalbu, da ne bih žalba imala suspenzivno dejstvo i da bi oni mogli da bez problema odvedu dete u Švedsku. Međutim, ja to isto rešenje nisam dobila skroz do negde 24. februara 2018. godine i on otišao u Švedsku, a ja sam to rešenje dobila tek godinu dana kasnije.
I to u razgovoru sa jednim profesorom pravnog fakulteta koji mi je rekao da jednostavno ja imam pravo na to rješenje i da ja to rješenje moram, treba da dobijem. Ja sam njemu rekla da ja već godinu dana tražim to rješenje i da ja nikako ne mogu da ga dobijem. Da oni meni kažu da ja nemam prava na to rješenje. Ja jednostavno sam posle razgovora sa njim i kad mi je ona rekao da ja moram dobiti to rješenje i on je meni rekao, gospođo, nemojte tražiti usmeno, tražite pismeno. I ja sam, kad sam završila razgovor sa njim, ja sam odmah sela i napisala jedan mail u kojem zahtevam da mi se to rješenje dostavi. Ja sam bila zapanjena kada je to rješenje stiglo 13 i po mjeseci kasnije u roku od 5 dana. I kad sam vidjela da imam pouku o pravnom leku u tom rješenju, tek onda mi nije bilo dobro. Znači, apsolutno, oni su odveli dete bez moje saglasnosti, bez pruženog prava na žalbu, bez suspenzivnog dejstva, znači, apsolutno su hteli da zaobiđu i imali nameru da zaobiđu sve pravne procedure da bi odveli dete. Da se ja slučajno ne bi pobunila, jer ja ako se pobunim, ja ću njim pokvariti, verovatno, posao. Tako da kada sam ja dobila to rješenje, ja sam uložila žalbu, jer mi je taj profesor rekao da jednostavno kad god dobijem to rješenje, nije važno što sam ja dobila godinu dana kasnije, nego je on meni rekao kao da bez obzira kad god ga dobijem, ja imam pravo da uložim žalbu. Ja sam žalbu uložila i pokrenula sudski spor. Međutim, kasnije saznajem da su mnoge nezakonitosti urađene prilikom razrešenja starateljstva nad dečakom, zato što sam ja razrešena starateljstvo nad njim tek posle kada su oni uradili sav svoj posao. Znači, ja tu isto također zbog svega toga podnosim žalbu i žalim se i pokrajinskom sekretaru i kasnije idem na upravni sud i redom kako ide sudski postupak. Međutim, Vi ste se žalili to što je bez... Da, ja sam se žalila, jeste. I žalila sam se i jednostavno sudski procesi su trajali toliko dugo da su izgubili svaki smisao. Kao prvo, Centar za socijalni rad je razrešio mene starateljstva i poslao mi je rješenje o prestanku smeštaja deteta kod mene 13 i po mjeseci kasnije i znači time obezvredio i žalbu i sve što ja radim. Ali ja ipak nisam posustala i neću posustati, znači nastavit ću i dalje da radim ono što i da se borim. Ja sam se obratila čak i sudu u Strasburu, tako da kako se zove, očekujemo njih uskoro neku odluku. Sada sestra je i dalje kod vas, tako? Da, sestra je i dalje kod mene, ali oni mi sada šalju zaključak da nisam podobna za hraniteljstvo devojčici. Znači, pokušavaju da mi oduzmu licencu, da bi... pošto ona se ne slaže sa odlaskom odavde, da bi znači zaobišli njen odgovor i da bi rekli njoj, eto pa ona više nema licencu, ne možeš ti da ostaneš ovde zato što ona nema licencu. Međutim, ona kao dete od 17 godina ima pravo izjašnjavanja, znači što god ona kaže, oni bi trebali da ispoštuju. S obzirom na to da do sada ništa nije živo ispoštovano, onda jednostavno kada je reč deteta u pitanju, trebalo bi bar to da poštuju. Međutim, evo i još da ispričam da ja sam i pokrenula tužbu za poništaj usvojenja deteta 9.12.2019. godine. I tu prilikom prvog ročišta nisam smela, niti mi je sudija dozvolio da bilo šta kažem. Znači, apsolutno nisam mogla da se obratim sudu. Da posle tog ročišta mene centar razrešava starateljstva nad devojčicom. Znači, opet ne bih mogla da vodim sudski postupak. Po tome oni uopšte ne... Molim? Rekli se nad devojčicom. Nad devojčicom, da. Da ne bih mogla da vodim taj postupak oko poništaja usvojenja dečaka. I oni mene razrešavaju, znači starateljstvo, i isto bez zakonski opravdanog razloga, apsolutno navode da je to zato što ja nemam poverenja u radnike centra, zato što ja izražavam sumnju u njihove odluke i tako nešto. Mislim, ja valjda zato i postoji žalba, valjda zato i postoji korekcija postupaka državnih organa, da ja ukoliko imam neku sumnju u nešto, to slobodno izreknem. I
Oni, znači, po zakonu o uređenju sudova to nisu smeli da urade. Znači, nikako, zato što su upravo oni tuženi pred sudom. I sud je, na taj način su oni uticali na odluku suda. Tako da je to sve urađeno isto i takođe bez zakona, ne poštujući zakone, ne poštujući konvencije, ne poštujući pravila i propise. Sve je to urađeno u tom nekom stilu. Tako da oni mene razrešavaju, znači starateljstvo nad devojčicom, imenuju njoj kolizijskog staratelja koji apsolutno nije hteo da prihvati ništa što sam ja preduzela, apsolutno niti smo razgovarali sa njim, niti smo bilo šta, bilo kako stupili u kontakt sa njom. Znači, apsolutno nas nije pitala ništa, samo je dopisom samo smo dopisom obavešteni da ona neće preduzimati ništa što se tiče mojih postupaka pred sudom. Tako da oni tu odugovlače što god više mogu, znači sudski postupak. Taj postupak pred Osnovnim sudom i dan danas traje, pošto je Ustavni sud meni vratio starateljstvo nad devojčicom. I ja sam tražila, da, oni su meni vratili i poništili su ceo taj postupak. Zato sam ja podnela zahtev za ponavljanje postupka pred Osnovnim sudom. I taj proces još uvek traje, isto treba uskoro da bude gotov, tako da se ja nadam da će biti ipak, izgubila sam poverenje u instituciju, izgubila sam poverenje u sve, znači apsolutno na sve moguće načine se trudim. Evo ja mogu da, ovdje sam izdvojila otprilike kome sam se sve obraćala, ja smem pomenuti imena ili ne? Smete službena lica, što da ne. Da. Znači, ako su državni službenici. Jesu, pošto su, kako se zove, ja sam se žalila svima, znači od 2018. u poslednje 6,5 godina sam se obratila svima koji su to, koji su jednostavno mogli da budu ili bili nadležni za to. Tako da sam se 2000 godina obratila svim sudovima. Znači, krenula sam od pokrajinskog sekretarijata sa socijalnom politiku, upravnom sudu, vrhovnom kasacionom sudu, osnovnom sudu, u Novom Sadu, apelacionom sudu i na kraju Ustavnom sudu, što sam rekla. Mada je to, ti su procesi trajali oko 2 godine, možda i više. A pred Ustavnim sudom je optimalni rok za trajanje postupka oko 1 godinu dana. Zatim sam se ja obraćala švedskim institucijama. Svim njihovim ministarstvima, odgovor sam dobila jedino od Lene Hallengren koja je tada bila ministarka za socijalnu politiku i koja mi je rekla da se obratim nadležnom MFOF-u za nadležnom organu za usvajanje dece. Oni su mi kratko odgovorili da su bili u kontaktu sa usvojiteljima, da jednostavno dečak nije spreman da upozna svog brata i sestru. Meni je onako bilo čudno to kako da upozna. On njih već pozna. I u to vreme kad sam se ja njima obraćala, on bi se njih setio. Ili ih je jako voleo, iskreno ih je voleo. I iskreno se radovao njima. Je i iskreno... To je bilo 2021. godine je to bilo. Kad sam se ja njima obratila. Zatim sam učestvovala u jednoj dokumentarnoj emisiji u švedskoj produkciji sa Knade Barnili, oni zove se emisija prevedena na naš Nestala deca. Tu sam kao hranitelj i staratelj deteta govorila šta sam sve preduzela i šta preduzimam u vezi kontakta između brata i sestre. Tako da u toj emisiji, na primjer, novinarke kada je, pošto nije htjela da razgovara sa njom vlasnica agencije, u stvari direktorka agencije, nego je pisanim putem napisala da u konvenciji o pravima deteta piše da se brat i sestra rastavljaju samo u izuzetnim situacijama. A koja je situacija, zbog čega su rastavljeni ovi brat i sestra, ona nije rekla. Nije naglasila to. I čak i u našem nacrtu dečjem obucmanu koji još uvek nije usvojen. Znači on je, ja koliko znam i koliko pratim, od negde 2005. godine, on je uvek tu negde, vrti se, ali nikako da se usvoji. U tom zakonu piše da je najbolji interes deteta očuvanje porodičnih odnosa između braća i sestara, što znači apsolutno ne odgovara.
ne odgovara našim propisima. Kod nas u nijednom zakonu to ne piše još. Ali postoje mnogi članovi koji su prekršeni, znači od Ustava, Zakona o opštem upravnom postupku u kojem se ne poštuje dejstvo žalbe. Onda, na primjer, Zakon o uređenju sudova se ne poštuje, Ustavni zakon se ne poštuje, porodični zakon se ne poštuje, porodično pravo se ne poštuje. U porodičnom pravu piše da ako su deca, braće i sestre, predstavlja poteškoću u usvajanju dece. Jedino tu piše tako. Ali u našem zakonu porodičnom deca se u hraniteljsku porodicu smeštaju kao brat i sestra, ali se prilikom usvajanja ne spominje. Znači oni više prilikom usvajanja nisu brat i sestra. Jer to vjerovatno centru ne odgovara. Znači, obratila sam se, kao što sam rekla, sudu u Strasburu, znači još uvijek čekam njihov odgovor. Obraćala sam se zatim UNICEF-u, obraćala sam se ombudsmanu u Švedskoj, švedskom državnom istražitelju koji je tada bio zadužen za međunarodno usvojenje, Ani Singer. Međutim, ona mi je odgovorila da ona da ona ne istražuje porodične slučajeve, pojedinačne porodične slučajeve. Onda sam se obraćala 2018. godine štada predsjedniku Vučiću, premijerke Ani Brnabić. Ona je navodno tražila da se proveri koliko je po zakonu urađeno to usvajanje. Međutim, pravo da vam kažem, ona je odgovorila da je sve urađeno po zakonu, a prvo i osnovno što je sumnjivo tu je to činjenica da su rastavljeni brat i sestra. Znači, čim se to ustanovi, čim se to kaže, znači odmah svakome treba da bude jasno da tu nešto debelo nije u redu. Onda sam se obraćala zaštitniku građana. Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, tada je bio ministar Zoran Đorđević, koji je dozvolio usvajanje ovog deteta, znači što meni apsolutno nije jasno. Tada mi je Dragan Vulević odgovorio da je velika razlika u godinama između dece. Kakve veze ima, da li je velika razlika u godinama ili nije. Ja imam brata koji je mlađi od mene 7 godina, imam brata koji je od mene stariji 20 godina, pa smo u kontaktu. Pa se viđamo, pa se posećujemo. Mislim, kakve veze ima 6,5 godina. Znači, rekla sam da sam se obraćala Ministarstvu za rad i socijalna pitanja, tada je bio ministar Zoran Đorđević, on je uradio to usvajanje, tada Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju nije postojalo. Međutim, kada je oformljeno to ministarstvo, ja sam se obratila i to ministarstvo. Na čelu je bio Dmitrović. I to je bilo isto 2021. godine. Znači, uz pomoć advokate i Jane Pejić sam se obratila Dmitroviću i tražila da se deca sastanu bar na Božić. Međutim, on je rekao da od svega toga nema ništa. A u posljednje godinu dana sam se opet obraćala predsjedniku Vučiću, premijeru Vučeviću, obraćala sam se Ani Brnabić, koja je inače predsjednica Skupštine i predsjednica odbora za prava deteta. Obraćala sam se ministarki za brigu o porodici i demografiju Milici Đurđević-Samenkovski, koja je inače u svim medijima govorila da jednostavno je usvajanje dece danak u krvi 21. veka i da jednostavno to treba ukinuti i da jednostavno treba preispitati rad centara za socijalni rad. I kaj, šta je vam odgovorila? Ništa mi nije odgovorila. Ni dan danas nemam nikakav odgovor od nje. Znači od njih uglavnom nemam ni od predsjednika Vučića, ni od Vučevića, nemam ni od Milice Đurđević-Samenkovski. Ona je inače i nadležna za Centar za socijalni rad. Ona je ta koja treba da kaže ovo ovako ne može. Jer mnogo je hranitelja koji se bune, koji nešto govore. Jednostavno se deca otimaju iz hraniteljskih porodica bez ikakvih dokumenata. Kada jednostavno se prvo odvede dete, pa se posle dostavi to rješenje o prestanku smeštaja na koje imate pravo žalbu, ali žalba je obezvređena time što je već dete otišlo.
I jednostavno se vrši tortura nad hraniteljima, znači preti im se. Govori im se da jednostavno moraju to da učine, da jednostavno, bez obzira što vama to zvuči nelogično i bez obzira što vama, što znate, na primjer, da neki članovi zakona nisu poštovani, vi morate jednostavno se složite sa onim kako oni kažu i to je to. Međutim, ja ne mogu da se složim. Ja ne mogu da se složim i nikad se neću složiti. Znači da u zakonima i u propisima piše jedno, a oni da skroz drugačije postupaju. Ja bih voljela da vidim taj zakon u kojem piše da oni ne moraju da poštuju suspenzivno dejstvo žalbe. Ja bih voljela da vidim u kom zakonu to piše da oni mogu prvo da oduzmu dete pa posle da dostave dokumente koji su potrebni. U našem porodičnom zakonu lepo piše da sa sve što se radi treba da postoji zakonski opravdan razlog. Znači oni bez zakonski opravdanog razloga ne mogu da vode dete. I lepo kaže konvencija o pravima deteta da se dete ne izmešta iz sredine u kojoj je, bez opravdanog razloga. Tako da jednostavno ću se boriti i neću odustati. Jednostavno, ja ne znam, mislim, jedino je Ivana Parlić kada je bila narodni poslanik, ona je u Narodnoj skupštini govorila o ovim slučajevima, o deci bez roditeljskog staranja, o hraniteljima, tako da jedino je ona nešto, jedino je ona uspela da progovori, međutim ni od svega toga i dalje nemamo neke konkretnih pomaka. Tako da sam ja pomela i zahtjeva, ja imam i udruženje hranitelja Dečji osmeh, Titel, i ja sam poslala i zahtev i tražila isto od naših nadležnih da jednostavno prime hranitelje, da pogledaju naše dokaze, da vide o čemu se zapravo radi, da to tako ne može više da se trpi. I međutim, evo, podnela sam zahtev još u januaru mesecu ove godine i još uvek nemam nikakav odgovor. Znači, oni se bahate, apsolutno. Znači, ne smeštaju drugu decu u hraniteljske porodice koje su se žalile. Jednostavno, ne dozvoljavaju. Jednostavno ne dozvoljavaju da se bilo ko žali i da bilo ko kaže nešto. Znači, obezvrede sve što mogu. Da, i onda... Sad, mene samo zanima još, znači, vi nemate kontakta sa dečkom, to ne. Da li država zna šta se dešava sa tim mališanom u Švedskoj? Pa ja imam, ja sam dobila izveštaje od porodičnog suda u Švedskoj, preko nekih mojih linija tamo, i kod njih je sve transparentno, inače, do svih informacija možete doći, nije kao kod nas, da ne možete ni do čega doći. Došla sam znači do tih izveštaja i po tim izveštajima sam videla da su oni 3 godine sklali našem centru za socijalni rad svake 6 meseci izveštaj kako se dete privikava na sredinu i na usvojitelje. Centar ima ta izveštaja, ali ga ne prezentuje uopšte. Yes. I u tom izveštaju piše da se dete nije priviklo na usvojitelje na sredinu, da jednostavno ima napade besa, da on nije bio takav. Ja sam uvek s ponosom govorila da je on drugi Novak Đoković. Zato što je on, nevjerovatno je da dete od 4 godine bude tako savjesno i odgovorno, tako šarmantno, tako ume da se šali, tako da jednostavno, kako se zove, dete koje je za poželiti. Verujte mi, Dejane, da ste ga poznavali, vi biste želeli da ga usvojite. Tako da, kako se zove, ja sam podnela zahtev za usvajanje dečaka, da se ne bi razvajao od svega, jer mi je stvarno bilo žao da vidim i da gledam kako oni žive i kako oni više od svega toga nemaju ništa. Znači, oni su se grlili, oni su se ljubili, svaki put su se pozdravljali kad je ona došla iz škole ili kad je on došao iz vrtića. Kad je ona bila na letnjem raspustu i kad sam ja išla u vrtić po njenog brata, ona je uvek išla sa mnom, znači nije bilo šanse da ja odem bez nje. Oni su se uvek tamo u vrtiću grlili. Čak mi je jedna žena koja je bila slučajni prolaznik rekla kako je to lepo vidjeti, tako da se deca grle i ljube i vole kao što su se voleli oni. Tako da i njih su razdvojili. I razdvojili su tako. Ja bi razumela da je postojao razlog neki. Ja bi zaista razumela.
ali ovako znam da nije. E sad, sestra, kad napuni 18 godina, koje su njena prava i da li ona ostaje kod vas, kako, šta će s njom biti dalje? Ona, pa ja sad ne znam, oni su pokrenuli taj postupak za razrešenje starateljstva, na razrešenje hraniteljstva, tako da vidjet ćemo šta će od svega toga biti. Znači, potrebno je sad neki postupak da se sprovede, da će ga oni ubrzati, šta će oni s njim uraditi, jer ona kad ima 18 godina, za godinu dana, ona više ne mora njih da sluša što se toga tiče. Znači, ona može da odluči kako on. Da. E to ne mora više njih. Ali ovo su sada oni pokrenuli iz razloga da bi nju pre njene 18. godine izmestili iz moje porodice, da bi meni oduzeli licencu i da bi njoj rekli eto više Mimi je oduzeta, ona mene zove Mima. Da oni kažu eto Mimi je oduzeta licenca, ti više ne možeš da ostaneš ovde. I na taj način oni izbjegavaju i od nje da uzmu izjavu. Tako da kako se zove, ja ću se truditi svim silama da, da do toga ne dođe. Jel postoji još nešto što ste htjeli da kažete, a nisam vas pitao? Pa ja ne znam, ovako sad mogu da kažem samo da u porodičnom zakonu postoji jedan član koji kaže odbijanje zahteva za zasnivanje usvojenja. To je član 315 koji kaže da centar za socijalni rad ukoliko dete nije za zasnivanje usvojenja mogu da odbiju taj zahtev. Što znači da usvojitelji ukoliko su podneli zahtev za usvojenje tog dečaka, centar za socijalni rad je mogao da ih odbije zato što on nema podobnost da bude usvojen. Znači zato što se razdvaja od svojih bioloških srodnika. I oni to naravno nisu uradili. Tako da vidjet ćemo sad šta će biti. Uglavnom, kažem, oni su sad doneli taj zaključak, hoće da me razreše, da će u tome uspjeti, vidjet ćemo, ali nadam se ipak, pošto ona ima 17 godina, ona ima pravo izjašnjavanja, tako da mislim da ona naravno kod mene može da ostane ako to ako hoće, ne mora uopšte da ostane zato što je rekao to centar za socijalni rad. Znači, ja sam njoj rekla da ona iz ove kuće može da ode samo ako ona hoće. Znači, dogod ona hoće da ostane ovde ili dogod se ne uda, ona ima krov nad glavom. I to je bitno. Hvala vam, Miroslava, što ste bili gost naše. Ja samo radi novinarskog kodeksa moram da uputim i apel svakome onome koji ja se osetio prozvan vašom pričom da može da dobije istu mogućnost kao i vi, da se obrate do produkciji na mail dejan@mankisrbi.info da zakaže da i mi napravimo s njim emisiju i da čujemo drugu stranu. A nadamo se jednog dana da će brat i sestra opet da se sretnu i da budu zajedno. Njih četvoro, ako sam ja razumeo, jer to je najprirodnije, da znaju i da se druže krvnije vode. Da. Dragi gledatelji, vi ste bili na kanalu Srbin Info i Centar, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bila Miroslav Lazić, za Narod za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji u Prizrenu, pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.